I danas na početku dana uživo govorimo o koronavirusu. Kada je reč o podacima, u Srbiji u protekla 24 sata od posledica koronavirusa preminulo je 30 osoba, zabeleženo je novih 5346 slučajeva infekcije, od testiranih više od 18.000. To je objavilo Ministarstvo zdravlja. Kao što znate, na snazi su oštrije mere protiv borbe protiv epidemije koronavirusa. Idemo sada uživo do Niša. Danas je tamo naš reporter Milan Stojanović, koji će u nastavku pričati sa epidemiologom gospodinom Tiodorovićem, koji je član kriznog štaba, ali pre toga da čujemo kakvo je stanje danas na jugu Srbije. Majo, na jugu Srbije trend koji postoji već danima unazad se nastavlja. Dakle, 300 je neki okvir broja novobolelih svakog dana. To se i danas dogodilo. Bolnice su prebukirane u smislu da svaka bolnica na jugu Srbije se trudi da negde obezbedi mesto više za ljude koji će tu stići. Izuzetno visok procenat novoobolelih u Nišu, to je čak i oko 50% na dnevnom nivou od ukupnog broja testiranih i takva je epidemiološka situacija što se tiče većih gradova Niš i Vranje. Ono što je posebno s druge strane simptomatično ovih dana jeste rasplamsavanje epidemije u manjim mestima poput Gadžinog Hana ili Aleksinca, gde se čini da to jeste neka vrsta iznenađenja, naročito u Aleksincu, odakle smo juče doneli snimke koji su zaista uznemirujući, gde ljudi koji su i pozitivni i negativni na COVID-19 u istim prostorijama čekaju da bi primili svoju terapiju. Vidjet ćemo da li će se to menjati narednih dana. Ono što Aleksinčani misli jeste da svakako bi to trebalo hitno promeniti, posebno što se čeka i po 7-8 sati. U nastavku o tome kako se poštuju mere u Srbiji, šta nas čeka od ponedeljka, probamo da saznamo od člana kriznog štaba koga smo već najavili, gospodin Tiodorović, dobrodošli u naš program. Od ponedeljka očekujete šta da se desi? Nema drugog načina da zaustavimo ovaj eksponencijalni rast broja obolelih, pozitivnih i, nažalost, i umrlih. Prema tome, možemo samo razmišljati kako, na koji način obezbediti sprovođenje mera, i to ovi koji su već postojeće. Sigurno ćemo morati ovih dana da procenimo na osnovu dokumentacije podataka koje se dobijaju od batuta, od kliničkih centara, odnosno COVID bolnica, da li uopšte ima prostora, a ja bih rekao odmah unapred, nema prostora za bilo kakvo popuštanje mera i da ćemo i sledeću nedelju morati da tretiramo tako na isti način kao što smo sad ovih 5-6 dana upravo utvrdili. Da li mislite da će se ovaj sada već drugi deo kriznog štaba, koji kolokvijalno zovemo politički, ekonomski, kako god, složiti sa time da ovakve mere ostanu? A s druge strane, koliko su ovakve mere, kako su sada formulisane, zapravo delotvorne? Zato što, evo, uporedu dok mi ovde pričamo, u fabrikama oko Niša po nekoliko hiljada ljudi, znamo i koje su to fabrike, radi u jednoj hali. I vi ste sami govorili ranije da se tamo mere nisu mnogo poštovale, popustila je pažnja. Da li je ovo dovoljno ili smatrate da bi trebalo pooštriti? Vidite, moram da kažem da na sednicama kriznog štaba, pogotovo na ovoj poslednjoj sednici, ipak i deo kriznog štaba koji ste vi nazvali političkim ili ekonomskim i zajedno, ipak je bilo u tom dobrom delu saglasnosti, odnosno razumevanja situacije. Da, ali niko nije dozvolio da se sve zatvori, nego opet imamo neki kompromis. Dobro, pazite, ipak ono što smo mi tražili, dakle, hrana, lekovi i gorivo. To je ispoštovano. Dakle, samo da to funkcioniše i normalno i pored toga morate dopustiti da funkcionišu službe koje su apsolutno potrebne ljudima. Da li su proizvodni pogoni sa više hiljada ljudi neophodni? Vidite, oni su neophodni u slučaju da se sprovode mere. Znači, onda bi mogli to da kažemo. Evo, danas smo u Nišu imali u gradskom štabu jedan vrlo ozbiljan sastanak gde su dobili svi zadatke, pa i inspekcije rada. Jer je to njen deo da ona kontroliše sprovođenje mera u privrednim subjektima i zajedno sa komunalnom milicijom koja će sprovoditi mere na ovom drugom delu,
da će zajedno sa sanitarnom inspekcijom i svim resursima kojima raspolaže grad kontrolisati privredne subjekte. Ja verujem da će to u Srbiji biti ukupno vrlo prisutno, jer smo skrenuli pažnju da i privredni subjekti, dakle velike fabrike... Na osnovu čega verujete ako vidimo da do sada to nije funkcionisalo baš kako treba? I vi ste sami u našim ranijim razgovorima govorili da postoje ljudi koji su nadležni za sprovođenje mera, da kontrolišu te mere i da prosto ne pitamo vas zašto se negde ne poštuju mere. Da li još uvek ima prostora, jer ljudi umiru, mi zvanično imamo oko 30 na dnevnom nivou preminulih, da li je skuplje jedno ili drugo, odnosno ljudski život ili ta radna mesta? Pretpostavljam koji ćete mi odgovor dati, ali dokle više ovako, to vas pitam. Dakle, vrlo je jasno, pazite, ovo je sada prinuda. Sada su svi svesni, pa čak i oni koji nisu bili mnogo saglasni, da imamo eksponencijalni rast, da broj obolelih toliko raste strahovito dnevno, nažalost i broj umrlih, i da praktično su svi svesni da ako se ne poštuju mere tamo gde se mora stvarati ekonomija, gde se mora stvarati nova vrednost, a bez ekonomije ne možemo čuvati zdravlje, mada sigurno samo jedno, zdravlje mora biti na prvom mestu. Jer samo zdrav čovjek može da proizvodi i stvara novu vrednost. Iako je zdravlje na prvom mestu, odluka je trebala da bude ta da mi sada budemo u potpunom lockdownu. Ako sam razumeo, sve zatvoreno osim policijskog časa. Mi nismo u toj poziciji. Vidimo da ovi brojevi idu i dalje. Ajde ako kažemo da je ovo ovako okej. Kakva nas epidemiološka situacija očekuje za 7 do 8 dana kada sprovedemo ovakve mere koje su zaista polovične, jer znamo da rade neki marketi sa kućnom hemijom gde ljudi mogu da šetaju i razgledaju, s druge strane ne rade prodavnice gvožđa gde nema nikoga, rade fabrike, ne bih rekao da je to neki lockdown. Vidite, mi po tome nismo izuzetak. Mi smo u stvari primenili metod koji se u dobrom delu evropskih zemalja koristi, osim samog lockdowna. Ali vidite, neke analize, na primjer objavljene u Wall Street Journalu, govore da one zemlje u Evropi, a verovatno se to odnosilo na Sjedinjene Američke Države takođe, jer Wall Street znamo da izlazi i koga štampa, su objavili da one zemlje koje su uvele lockdown potpuni, upoređujući se onim koji su ipak imali nešto što bi se smatralo nekim balansom, nemaju ništa bolje rezultate. Znate, to nas je malo iznenadilo da takav podatak postoji, da na primjer Švedska ima jednak broj obolelih ili umrlih kao Nemačka koja je bila stalno u lockdownu, a znamo šta je bilo sa Švedskom u početku. Dobro, šta mi onda treba da radimo da bismo presekli ovakvu situaciju? Bolnice su prepune, lekari već duže vreme ne ćute i pričaju o tome. Šta treba da uradimo zaista i šta bi trebalo da naša država preduzme? Prvo i osnovno, moramo sprovoditi mere rigorozno. Znači, ja se zalažem da tamo gde se stvaraju nepovoljni uslovi, da se ne poštuju mere, da se treba primenjivati krivični zakon, odnosno članovi koji to obezbeđuju. A ukoliko imamo situaciju da prosto nismo skloni da poštujemo taj zakon do kraja, šta treba da radimo? Pa onda ćemo doći, sami ćemo doći u situaciju da moramo jednog trenutka da kažemo dajte vanredno stanje, a to znači policijski čas. Ali znate, za tako nešto doneti postoji postupak koji se mora ispoštovati. Ali mi blizu toga, po vašem mišljenju stručnom, da li smo mi, sagledavajući čitavu društvenu situaciju, ponašanje, reakcije ljudi, u sada potpuno zreli za to zatvaranje ili ne interesuje me vaše mišljenje? Vidite ovako, u javnosti to nije prisutno. Ja mislim da ogroman deo javnosti smatra da nije potreban policijski čas. Moram reći otvoreno da ni mi iz medicinskog dela kriznog štaba ne smatramo da je policijski čas neophodan. Šta vi stručnjaci smatrate da je okej sada? Okej je samo sprovoditi strogo mere. Dakle, imamo dve alternative. Imamo jednu alternativu koja će značiti pustimo sve. Pa, sprovodimo mere dotle da se primeni krivični zakon, pa znači i hapšenje oni koji namerno to rade. Pazite, moramo da pođemo od toga. Da ljudi koji organizuju žurke, a onda se slikaju, pa to stave na Facebook, pa oni to rade namerno. Znači, to nije bez motivacije da dokažu kako eto država nije sposobna da sprovede mere. Iako ta varijanta ne uspe, šta je drugo? To nije dobra varijanta. Znači, druga varijanta je apsolutno primjena, dakle, ovih postojećih mera, ako treba i pojačavanje, znači, to ono što smo već rekli da, na primjer, škole prelaze na online nastavu, vidjet ćemo da će to i sa ovim najnižim razredima biti,
Znači, da smanjimo mogućnost zaražavanja, jer, pazite, deca u tim najnižim razredima imamo vrlo mali broj, barem po dokumentaciji kojima raspolažemo, koja su baš bolesna. Ima i takve deca. Ali, oni su važni za prenošenje. I zbog toga to moramo da smanjimo. Sve mere koje nam stoje na raspolaganju i ove koje su navedene, u skladu sa tim kako se one sprovode, zavisiće rezultat. Jasno. Kakav rezultat očekujete? Možda ste odgovorili, ali nisam siguran da sam vas najbolje razumeo. Kakve rezultate očekujemo, dakle, krajem sledeće nedelje, kada bi ovo od sada već moglo da da neki rezultat? Ovakve mere kao sada. Ovaj period koji smo sad predvideli je nedovoljan za bilo kakvu procenu da bi mogli očekivati ublažavanje mera. Toga nema. Znači, morat ćemo u sledeću nedelju da uđemo sa najmanje ovim merama, da vidimo još gde su ta posebno privredni deo, da to kontrolišemo, pa i školstvo, i da na taj način dođemo u situaciju da negde do polovine sledeće nedelje, možda čak i u drugoj polovini sledeće nedelje, dođe do eventualnog smirivanja situacije i da zaustavimo ovaj eksponencijalni rast, to nam je najvažniji podatak. I najvažnije je obezbediti da se esencijalno samo sprovodi kontakt. Kontakt mora da bude sveden na najmanju moguću meru, na ono što je neophodno ljudima za život. Ali ako ljudima nije jasno da moraju da svedu kontakt na najmanju meru, čemu onda služi krizni štab ako ne može da im nametne ono što je bitno za javno zdravlje? Znate kako? Ja imam jednu vrlo prostu stvar. Znate, to isto što sad mene pitate. Pitajte moje prijatelje iz Udruženih protiv korona. Pitajte profesore koje ja odlično znam, s kojima sam dobar prijatelj. Mere donosite vi, a ne oni. Vi ste u pravu, ali ja to kažem iz drugog razloga. Šta bi javnost rekla na njihovu reakciju? Pazite, mi se ne razlikujemo u stručnom pristupu. Mi smo samo u težoj... Ovde nije bitno šta će javnost reći na to, bitno je šta će se u javnosti sprovoditi da bi ljudi manje umirali. Mi svakog dana imamo po 30 ljudi mrtvih. Državu činimo svi mi. Država jeste vlast, zna. Zna se organi koji moraju da sprovode... Ali država je odgovorna za očuvanje javnog zdravlja. Verovatno se slažete. Pravo ste, ali ako to nismo svi svesni, a mi nažalost imamo jedan, možda je to lako reći, manji procenat. Ja mislim da ogroman deo stanovništva je svestan da mere treba da sprovodi i to radi. Čak mogu reći, najveći deo ugostitelja je spreman da sprovodi mere i sprovodi ih. A zašto onda država Srbija drži kao taoce? Izrazit ću se tako jer to je neko mišljenje koje mogu da nađem i u javnosti, u porište, zbog te male grupe o kojoj stalno pričamo, ljudi koji krše mere i onda sad umjesto da njih zatvorimo, kao umjesto da smo zatvorili ugostitelje na Zlatiboru i Kopaoniku, zatvaramo gradove gde se inače mere, recimo, više pošto. Vi ste mi sad, ovdje sam ja davno tražio da se zatvore, zimovalište uopšte, i da smo to tražili još pre nove godine. Da li vi ste u kriznom štabu i niste uspeli u tome? Kako se osjećate sada? Odluka se donosi, znate kako, odluka mora da se donese tako što krizni štab se izjašnjava u celini. I mi smo izrazili svoje nezadovoljstvo kao medicinski deo kriznog štaba i sad ga izražavamo. Čemu onda služite ako se vaše mišljenje uvažava baš nešto previše, rekao bih? Šta mislite, da li bi neko drugi bio u drugoj poziciji da je na našem mestu? Ja tvrdim da ne bi. I on mi je morao da odgovori i verovatno bi imali isti stav kao što ga mi imamo, ali bi se stav donosio na osnovu opšteg utiska, na osnovu onoga što odlučuje ceo krizni štab. Te napade, vi i vaše kolege iz medicinskog tog dela koji ste tako prozvali, upravo povezano sa političarima, da njima činite ustupke stalno. Šta kažete na to? Ne, nikako se to ne može reći da mi njima činimo ustupke. Ja mislim da smo mi jasni posle svake sednice da smo tražili, na primjer, ovog puta, 14 dana, a ne 5 ili 6. Ponovit ćemo to i sad na sledećoj sednici. Kao što smo pre toga tražili da se ranije uvedu sve ove mere i da smo ih uveli oko Sretenja, na primjer, i da su one trajale 14 dana. Ja tvrdim, mislim, svi mi tvrdimo da bi posledice bile manje, daleko manje nego što su sad. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Nadam se da smo proanalizirali situaciju adekvatno i da ćemo čuti vaš stav vrlo glasno i jasno sledeće nedelje. Hvala puno na gostovanju. Profesor dr. Branislav Tiodorović, član Republičkog kriznog štaba, bio je naš gost. Hvala ti, Milane, tebi i naravno tvom sagovorniku.